Lingvisti kažu da se ljudski rod sporazumeva na oko 7000 jezika. Antropolozi pak tvrde da svih 7000 jezika može da zameni jedan jedini, a to je muzika. Ovo je priča o čoveku čiji jezik mogu da razumeju svi ljudi na svetu. Slobodan Stančić, Purika. Naš sugrađanin. Jedan od onih koji su se proslavili van ovoga grada, a svojim imenom slavu mu nesebično poklonili. Ovo je priča o putevima kojima ga je vodilo gudalo i večita ljudska želja da dopre do najdubljih dubina duše, riznice gde se čuvaju osjećanja. Nalazimo se na mestu gde sam ja rođen, gde je bila mala kuća, tako reći stračara. Sad je tu sestra moja sagradila mnogo veću kuću. Ovde sam rođen i ovde mi je osjećam se najlepše kad dođem u ovu ulicu, jer sam proveo dosta godina u ovom kraju. Tu sam u stvari odsvirao prve tonove na violini. Imao sam 7-8 godina, ne znam tačno. Nešto me vuklo da, slušajući oca, normalna stvar, kako svira violinu, izvredno je svirao violinu, da ja probam da vidim kako to izgleda. Tata je svakodnevno odlazio u onaj hotel Avala, se tad zvala, pa se to muzičari skupljali. Kad je on ili sa drugarima se sretao negde po Požecu, ja iskoristim moment kad njega nema, uzmem violinu, faktički je kao da je ukradem. Mama kaže, ne diraj to, ljuti se tatma, neka, ja ću sam uzmem violinu, uzmem i malo ono, ne znam, nemam pojma, nisam nikad violinu držao u rukama. Počeo malo da sviram i on je to primetio da ja da violinu neko dira i pita me, kaže, jesi ti, kaže, možda dirao violinu, bilo mu je drago. I on to govorio zato što nije dao da sviram, baš mi je bilo drago. Pa rekao, jesam tata, malo da vidim, da probam kako to. A kaže, nema problema, hoće ti ja da tebi kupim violinu. Pa rekao, ne bi bilo loše. Ovo je škola gde sam ja 55. godine pošao da naučim muzičku azbuku. Moj otac, pokojni Purika, nije hteo da ja budem nepismen muzičar. Hteo je da znam note. To je u muzičkom žanru nepismen muzičar, znači ako nisi, ako ne poznaješ note i ne znaš note, onda se niko i ništa. Hteo je da ja budem pismen muzičar i mislio je da ja postanem koncertmajstor na violini. Šteta, nisam to postigao, jer zbog prevremene njegove smrti nisam mogao da priuštim sebi tako nešto. Prvi profesor, odnosno nastavnica, prva bila mi je nastavnica Ružica Bogdanović, koja me je putila na pravi put, mnogo me volila i sa mnom je dosta radila. Čak kad sam otišao na prijemni za srednju muzičku u Beograd, ona je sa mnom išla, platila mi putne troškove i posle prijema u srednjoj i ručak, i baš je bila divna prema meni. Ona je, nažalost, spokojna, lako je zemlja. Zahvaljujući njoj, ja sam dosta postigao u životu. Nalazimo se ispred nekadašnjeg ulaza u stari hotel Avala. Tu sam često dolazio i tu sam sticao prva svoja profesionalna znanja u muzici. Petkom su se skupljali svi muzičari u ovom hotelu, svi muzičari i svadbari, muzičari gradski takozvani, a svakodnevno su dolazili gradski muzičari koji su živjeli u gradu. Svakodnevno oko 10 se svi skupimo, do možda 12 do ručka, pola 1-1. Pričamo o angažmanima, o nekoj novoj pesmi, o nekom novom poslu i tako. Tu sam
na moju sreću mogu da upoznam dosta ovaj dobrih muzičara i pevača. Tu sam upoznao i orkestar, poznati orkestar, braće Karić, pa onda Novicu Uroševića, Purcu, našeg poznatog kompozitora i stvarno dojen te muzike novokomponovane, onda našu poznatu zvezdu Zoricu Brunslik i mnoge, mnoge, mnoge druge muzičare i pevače. Sudbina ovog nadarenog naroda oslikana je u životnom putu maestra. Savladavši tajne instrumenta, otisnuo se u surovi svet profesionalaca da sreću potraži i nađe među najboljima. Moje iskustvo sa televizijom datira još ovako, prilike 74. godina, 3/4, ne mogu da setim baš tačno. Prvo snimanje sam imao Iliđa, festival Iliđa, koji traje 3 dana i tu smo se, da kažem, slikali 3 dana, mušari. A studijsko televizijsko iskustvo mi je, s obzirom da je radio Sarajevo se nalazilo u Daniel Ozme u Sarajevu, u centru, a televizijski studio je bio van Sarajeva, možda jedno 10 kilometara. Moje iskustvo je prvo tu, ne znam, ne sjeća se, čini mi se da je bila televizijska emisija Đul Bašta, narodna muzika, tako se zvala Đul Bašta. E kasnije, posle olimpijade, u Sarajevu mi smo dobili nov studio, odnosno TV dom, gde se nalazile i radio i televizija Sarajevo. 70. godina prošlog veka nije postojao takozvani playback. Sve što se snimalo, sve je išlo uživo. I muzika, i ton, i pevač, i muzičari. Tako da nije moglo da se, da se kao sad vraća, ajde, ili na playback, pa ako pogrešiš, niko to ne čuje, on čuje ono što je njemu pušteno u etar sa snimka, a tamo greške nije smjelo da bude. Zato smo imali mnogo, mnogo tih proba za, na primjer, neka emisija, zvala se muzička emisija, Sevdalinke i šta ja znam, nije bitno. To je moralo da se svira sve uživo. Tad su preuzimale, te emisije su preuzimale televizija Beograd, pa su kasnije reprizirane, eto to je išlo 3-4, ali prvi onaj snimak, odnosno prva emisija je išla uživo. I to je mnogo teže nego sad. Jer smo mi muke patili za vreme snimanja. Sad je lako, sad za sat i po dva može snimiti kompletnu emisiju od 40 minuta, 45 minuta. Pre mnogo, mnogo kudi kamo teže bilo. Muzičari su poseban svet i jedinstvena porodica. Nezavisno od toga šta govore i pišu kritičari, oni međusobno dobro znaju ko i koliko vredi. Šta o maestru Slobodanu kažu njegovi sugrađani i kolege? Prvi put sam čuo za Puriku, otprilike kad sam imao 10 godina. U mojoj porodici imali smo kumove, u stvari kumu koja je bila rođena sestra Jovice Petkovića, koji je bio šef ansambla televizije Sarajevo. I kad god je bila emisija neka narodne muzike iz Sarajeva, moja majka i otac su samo pričali, evo, ovo je naš kum Jovica Petković iz Smedereva, koji je šef ansambla, ali tu je jedan poželjeljani Slobodan Stančić Purika. Zapamtio sam to ime i tako mi je ostalo u sećanju i ceo grad je pričao, kasnije kad sam već malo odrastao, pričao je o Puriki kao jednom vanserijskom muzičaru i u oblasti narodne muzike. Uspeo sam da ga upoznam tek otprilike pre godinu dana i verujte mi da takvog čoveka sa takvim duhom
sa takvim milim likom, jedan mil i drag čovek, vrstan muzičar, me zasenio i tom prilikom sam došao do saznanja da mi imamo velika blaga u našem gradu i da je potrebno sve te ljude na neki način zabeležiti i drago mi da danas ovim filmom beležimo jednog čoveka koji je već u poznim godinama, a koji je dao izuzetno puno doprinosa svojim radom, predstavljajući ne samo sebe, nego i grad Požarevac u kome je rođen, na pravi način da pokaže šta su Požarevljani. Iz tog razloga mislim da je pravi način da i u budućnosti napravimo što više serijala poznatih i značajnih Požarevljana koji su ostavili trag u našem gradu. Da li su oni živjeli, da li su se rodili ovde, da li su se kasnije odselili, ali u svakom slučaju to su naši ambasadori, to su ljudi koji kao Purika pokazuje šta je vrednost Požarevca i mislim da je to jedan od načina kako ćemo pokazati da smo grad u pravom smislu reči. Sve ovo što sam govorio u stvari me inspirisalo da kada je bio odbor za dodelu nagrade i povelja grada Požarevca predložim Slobodana Stančića Puriku za jednog od dobitnika jer smatram da je ovaj čovjek zaslužio da dobije povodom dana grada Požarevca i slave Svete Trojice takvu nagradu jer to je nagrada koju zaslužuju najznačajniji naši Požarevljani i mislim da smo izabrali pravog dobitnika. Pošto sam čovjek koji uživa pre svega u muzici i sportu, a muzika mi je i životno opredeljenje bilo, voleo sam da čujem u mnogim majstorima muzike i još kao đak učiteljske škole oduševljavao sam se violinom Purike. Svirao je u takozvanom sindikatu ili restoranu Srbiji i Lola Svorca i ja smo često voleli da stojimo ispred i da uživimo u zvucima violine Purika. Imao sam tu sreću da počnem svoj radni vek u školi Veljko Dugošević i da mi Purikina ćerka bude učenik, samim time o toj porodici mnogo da saznam, a inače Sloba, divan čovek, divan violinista, ponos svoje porodice, ponos grada Požarec. Muzika nas je sve digla, muzika nas je održala. Pošto sam radio profesionalno u muzici, sa muzikom Slobinom nisam se dovoljno sretao jer je on dosta mlađi od mene, ali hvala Bogu pošto je radio u Sarajevu, uživao sam u zvucima njegove violine i oduševljavao se time što u jednom periodu bio i muzički urednik na radioteleviziji, odnosno bolje rečeno vođa orkestra. Njegovog oca sam mnogo voleo, sestra je stalno pevala na đačkim priredbama, oduševljavao sam se i time, a Sloba, pošto je bio mlađi, imao je svoj sastav. Tek kasnije svirali smo dosta svirki, ali tada je on već postao zreo muzičar, a ja sam čovek koji je hteo polako da se povuče iz onog praktičnog dela muzike. Radio Požarevac je lokalna stanica. Kao lokalna stanica nije mogao da raspolaže velikim fundusom, ali ipak smo uspevali da dođemo do muzičkih materijala iz Radio Sarajeva, odnosno Radio Televizije Sarajevo. Samim time došli smo i do zvuka violine našeg Slobe. Lepo je bilo čuti ga kao violinu, sarađivao je sa velikanima te muzike kao što su Šerbo, kao što su Jovica Petković, normalno puštali smo Bebu Selimović, Nadu Mamulu i usput čuli zvuk našeg sugrađanina Slobe. Uživati u muzici, u zvuku violine i uopšte pričati o muzici, to je lepo i dan danas Požarevac treba da se ponosi Slobom i nadimkom Purika, porodice koja neguje muziku, a samim time i pruža Požarevljanima mogućnost da budu zadovoljni. Kao što je maestro Slobodan ostao drugima u sećanju, tako su i njegov život obeležili drugi ljudi, kolege koji su mu bili i prijatelji. Ko su ljudi koje će zauvek pamtiti maestro, koje svoje iskustvo i uticaj ugradio u njegovu umetnost? Stojim kraj spomenika našeg najvećeg od najvećih violinista svih vremena naše srpske narodne muzike. Nažalost, nisam lično poznavao Carevca, ali sam se kao mali divio njegovom izvođenju i sviranju na violini i komponovanju, a izvanredno je svirao ono što je odsvirao. Te snimke sam slušao danima, to su ukrasi bili tamo gde treba, izvanredno je stvarno svirao. I razmišljajući o Carevcu,
ne mogu da ne malo pomislim i na svoje i da setim svojih kolega s kojim sam ja godinama sarađivao. Jedna od njih je, naravno na prvom mestu je Jovica Petković, koji me i odveo u Sarajevo 73. godine. Predivan čovek, predivan muzičar, predivan kompozitor, dobar otac. On mi je mnogo pomogao u životu. Da njega nije bilo, možda se za mene i ne bi čulo, ja možda bi bio i ne znam nešto više, ali hvala mu na svemu što je učinio. Sve što je komponovao Jovica Petković, ljudi su se divili tim i kolima i pesmama i melodijama. Tu je bio i jedan isto tako izvreden harmonikaš koji me obožavao i voleo možda više nego Jovica, ako me Jovica doveo. Ismet Alagoj Šerbo, koji je izvredno znao da iskomponuje pesmu u stilu pravo bosanskom, i kolo i pesmu, aranžmane prave, izvredan. Slobodno vreme sam više provodio sa Ala Rahmetli, što kažu Rahmetli, Ismetom Alebegiću Šerbom, ili volio život, volio me zato što sam znao da sviram. I nikad niko nije svirao, nije dolazio da svira drugu violinu kolegi koji je svirao prvu, nego ja što sam bio. Izvredan drugar. Upoznao sam tad i zvezdu tadašnje sedalinke, pokojnu Nadu Mamolu, koja je izvredan interpretator bosanske narodne muzike. Tu sam upoznao i Bebu Selimović, koja je dan dana živa, izvredno izgleda i za njene godine i dobro je peva. To je bila Slavuj bosanski, kako je znala da otpeva sedalinku. Naši se slušalci i gledalci televizije dobro sećaju Bebe Selimović kako je ona znala da zapeva pesmu. A setio sam se u trenutku i pokojnog, što bi rekli, Rahmetli ili Ara Rahmeti Šabana Bajramovića. Ne znam za njega, imao sam jednu ponudu da sviram, to je negde bilo krajem 60. godina, neka lovačka zabava u kafani Dobro jutro. Okupili smo se nas, dvojica, trojica muzičara, koliko smo mogli da se nađemo u tom trenutku, koga ćemo za pevača, i reče mi kolega, ajmo, kaže, Šabana Bajramovića, ko je taj Šaban? Kaže, dobro, peva, ali nema posla, kaže, nema ni siroma čovjek, ajmo, kod Murge je stanovao nekog pokojnog. Odemo mi tamo, pitan ga, je li Šabane, hoćeš li da pevam? Kako neću, brate, da pevam? I onaj, dođe on na tu tezgu, na tu svirku, Boga mi, bilo je dobro, zaradili smo dosta para, on je mene u nebesa stavljao to, kaj je, brate, hvala ti do neba, ovo ti nikad neću zaboraviti, imam, tamam sad dovoljno za cigara i da pojedem i da popijem nešto. On je, kasnije sam čuo da je došao sa robije, bio 4 godine na robije, nije imao ni zube i tako. Kasnije kad sam čuo, u stvari, kad sam otišao u Sarajevo i nakon par godina snimio nešto, meni je tako drago bilo da je postao, odjednom je maltene postao zvezda. Doduše, novo komponovane muzike nije ono bilo, ali eto, to doba se to tražilo. U čast svim tim umetnicima, pevačima koji nisu više među nama, ovaj cvet ću njima da poklonim, na onaj svet, i stavit ću ga pred noge našeg velikana Vlastimira Pavlovića Carevca. Samo jedno mesto na svetu zove se dom. Tako je pevao jedan Slobodanov mlađi kolega. Vetar koji je odneo godine, donao je uspomene. Čemu se u rodnom gradu maestro najradije vraća? Čega se uvek seti? Čime se ponosi? A šta mu je ostala neostvarena želja? Ma gde je bio, uvek sam se vraćao ovo na ovom mestu, kafana Dobro jutro. Sam tu provodio puno lepih večeri, pogotovo u zimi.
obzirom da ovakve kafane više nestaju, nestaju, sve je manje u Srbiji, kogod dođe, preporučujem, kogod dođe u Požarevac, dobiđe ovu kafanu, jer ova kafana ima dušu i neće pogrešiti ako dođe. U ovoj kafani sam proveo mnogo lepih trenutaka, normalno kad sam bio mlad i bio mlađi. Ovde sam sreo mnogo dobre ljude i upoznao sam u stvari mnogo dobre ljude s kojim sam se nekad i družio. Sklapao sam neki poslić, mada nije bilo tad puno posla. Mnoge želje su mi bile ostvarene. Jedina želja koja mi se nije ostvarila u životu je to što nisam završio muzičku akademiju, a to je bila i želja mog pokojnog oca Purike. Sudbina nas muzičara je da ispunjavamo tuđe želje. Ja ću zamoliti svoje kolege da oni sad meni ispune želju sa jednom predivnom bosanskom pesmom. Ako neko u Požarevcu i ne zna ko je Slobodan Stančić, dovoljno je reći Purika. Ko su Purike i od kada su u Požarevcu? Kako su ušli u svet muzike i odakle im ime? Obično reke razdvajaju ljude. U mom slučaju to nije tako. Mene je ovaj lepi, plavi naš Dunav spojio sa Srbijom, mene i moju kompletnu familiju, pre jedno prilike 200 godina. Moji su dedovi Čukundeda i već ne znam prade Čukundeda koji su doselili tu, nosili prezime Stanču, moje prezime pravo rumunsko Stanču. Kasnije smo dobili prezime Stančić. Nalivak Purika dobio je moj pokojni otac Radomir Stančić Purika. Kako je nastao taj nadimak? Kao mali je bio je strašno nemiran. Svašta je pravio. Lomio prozore, svašta je. Eto, baš ne znam, otprilike tako. A na rumunskom jeziku purik znači buva. Znači da je u tom nadimku ima kao nemiran, kao buva, nestašan je bio i dobio nadimak Purik. Purik, buva, buva, Purik, i vremena se to promenilo u Purika. Tako sam ja dobio nadimak Purika po ocu, ali zvali su me Mali Purika. I zvali su Purika i mog pokojnog strica Branu. On je kao stariji bio i on je nasledio to kao više, ali ja nisam bio puno požicu. Njega su znali više ko Purika. Mene ne znaju ko Slobodan. Kad bi neko pitao Slobodan Stančić ko je, niko ne bi znao, ali kad bi rekli Purika, violinista iz Sarajeva i tako, onda su svi znali ko je Purika. Imam tri unuka i imam unuku jednu, mlađu, ona ima 8 godina. E sad, da li će oni da nastave
odnosno moja ova tri unuka, da li ću onda nastavim s muzikom, da se bavim muzikom, da sviraju, bar violinu, jedan od njih bar da svira violinu, pa da vremenom i on dobije nadimak Purika, to bi bilo super, a to što se tiče muzičkih ovih nasljednika mog nadimka, a za sad ja sam posljednji od mlađih, najmlađi Purika koji živi ovdje u Požarevcu i koji se bavi muzikom. Nijedan čovjek nije ostrvo, sam po sebi kontinent. Slobodan Stančić, Purika, svojim životnim putem, putem gudala i violine, svojim umećem dokazao je da talenat uz posvećenost može da mu donese zadovoljenje i slavu za ceo život. I više od toga, za večnost. Tamo gde se dobra muzika uvek nepogrešivo uputi. Gelim, gelim, lungo nedromenza, maladile, bahtale, Ramalen katar tu menave et zahrenza bokale chaburinza